Kancelarija za komunikaciju narodnih poslanika sa građanima deo je projekta Ljudi na prvom mestu, koji partnerski realizuje Centar za slobodne izbore i demokratiju, a finansira Američka organizacija za međunarodni razvoj. Šabac je jedan od 12 gradova koji je dobio Kancelariju za komunikaciju narodnih poslanika sa građanima, a prema rečima Bojana Klačara, izvršnog direktora CESID-a, to nije slučajan izbor jer je Šabac poznat kao grad inicijativa, važnih i dobrih odluka. Ideja je da u jednom izbornom sistemu kakav je sad u Srbiji, koji ne promoviše tu vrstu komunikacije, mi sa određenim narodnim poslanicima napravimo saradnju koja može biti na obostrano zadovoljstvo i zbog toga smo zapravo ovde danas u Šapcu i verujemo da će u narednom periodu ovo mesto da postane stecište razgovora između građana i narodnog poslanika i ono što je jako važno, ovde je ideja da ova kancelarija bude otvorena za sve, da ona ne bude stranačka kancelarija, nego kancelarija koja je otvorena za sve građane i za građane koji možda imaju neka drugačija mišljenja u odnosu na ono što je stav stranke ili narodnog poslanika. Kako je istakao narodni poslanik Dušan Petrović, Šabac je dobio veliko priznanje i priliku da unapredi neposrednu komunikaciju sa građanima. Dobili smo veliku priliku i veliko priznanje od Američke agencije za razvoj, koja je odabrala 12 gradova. Eto, Šabac je jedan od njih i za to sam posebno ponosan. Ovo je mesto gde očekujem da ćemo imati značajno unapređenje kontakata sa privredom. Siguran sam da ćemo sa gradskim institucijama i sa gradskim vlastima imati najbolju moguću saradnju. Potpuno smo otvoreni i ja verujem da ćemo imati dobru saradnju i sa državnim institucijama. Nije ovo pitanje opozicione politike ili različitih političkih sučeljavanja, već mesto gde bi trebalo da imamo unapređenje rešavanja svakodnevnih problema građana. Dušan Petrović je istakao i da bi ova kancelarija trebala da bude mesto uključivanja mladih ljudi u društveni život i politiku. Da okrenemo stvari tamo gde one moraju da dođu, a to je da je politika opšta stvar, to je život svih nas, nije to pitanje jednog uskog kruga ljudi koji se na ovaj ili onaj način dograbe moći i politike, nekakvih elita koje se otuđe. Ovo je sad ovde mesto gde mi treba da pokažemo da je ovo život svakoga od nas. Tu smo, nigde ne idemo, mi smo u našem Šapcu i u našoj Srbiji i borit ćemo se za ono u šta verujemo i ova kancelarija jeste jedan dobar instrument. Ja se nadam da ćemo i uveren sam da ćemo da ga iskoristimo na dobar način. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović naglasio je neophodnost da građani znaju ko su im predstavnici, kao i potrebu da više i neposrednije odlučuju. Mislim da iz toga mogu da prizađu samo dobre i kvalitetne inicijative koje će dovesti do promene zakona kako bismo omogućili da naši građani žive bolje. Mi kao grad smo učinili sve da to omogućimo i u našem gradu i da se budemo partneri u ovom projektu koji vode CESID i USAID. Zadovoljan sam i načinom koji smo tu komunikaciju ispostavili i uspeli da se kvalifikujemo među 12 gradova koji imaju ovakve kancelarije. Apelujem na naše predstavnike koji su izabrani da budu najkvalitetniji mogući, da pruže svu potrebnu podršku našim građanima, na kraju krajeva zbog toga oni i postoje, a grad Šabac je tu da svima pruži podršku i da naravno to ojača i poziciju grada kao mesta u kome građani više odlučuju, neposrednije i u kome zajedno donosimo najbolje odluke po nas. Kancelarija narodnog poslanika Dušana Petrovića smeštena je u Međuopštinskom istorijskom arhivu u ulici Vojvode Mišića 18/A.